U Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje prošle subote uspešno je izvedena još jedna transplantacija srca. I to samo dva meseca nakon prve. O ovom podvigu lekara u narednim minutima sa doktorom Sašom Borovićem, kardiohirurgom i rukovodiocem Centra za srčanu slabost. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Prvo, čestitam vam na ovome i jel možete da nam objasnite koliko je ovo zapravo, koliki je ovo podvig? Ovo je u dva meseca druga transplantacija. Dobro jutro, zahvaljujem se na pozivu i na prilici da popularizujem transplantaciju solidnih organa pa i transplantaciju srca. Razlog mog prisustva ovde je da dam informacije vašim gledaocima o važnosti ove vrste medicine, transplantacione medicine, kruna medicine, da dam informaciju vašim gledaocima da ne postoji ni zrno sumnje u ceo proces transplantacije organa u Srbiji i da jedan uputim apel vašim gledaocima da budu deo našeg tima i da sutradan, ako ne daj Bože se njihovim najbližima desi smrt, možda na smrt, da se ne libe i da ne oklevaju da kažu da. Govorit ćemo još malo o tome koliko zahvalnost zapravo dugujemo i porodici čoveka čije je srce ovoga puta transplantirano vašem pacijentu, ali ko je sve bio u timu koji je obavio transplantaciju? Kao što rekoh u svojoj uvodnoj rečenici, transplantacija organa je kruna medicine. Da bi se transplantacija organa uspešno obavljala, morate da imate nekoliko preduslova. Prvi preduslov, najvažniji preduslov su ljudi. Najveći kvalitet, najveće blago su ljudi. Profesionalci, doktori, vrhunski profesionalci, doktori i pre svega medicinske sestre, tehničari koji su deo tima, koji znaju, koji su edukovani, trenirani. Ta edukacija za oblast transplantacije medicine se ne uči na standardnim studijama, nego se uči naknadno u svetskim centrima. Morate da imate okruženje, ambijent, savremena oprema i zaista, evo, ja moram da kažem da imam tu privilegiju, zadovoljstvo profesionalno da radim u bolnici koju vodi profesor Milovan Bojić, koji je fantastičan organizator i menadžer i koji svima nama obezbeđuje i obezbedio je idealne uslove. A država Srbija je sebi u fokus stavila unapređenje zdravstva, investiranje u zdravstvo, tako da mi imamo ambijent fenomenalan za rad. I na kraju, vezano za transplantaciju, ministar dr. Zlatibor Lončar je očigledno u primarnom fokusu, kada je došao ponovo da vodi Ministarstvo zdravlja, imao transplantaciju solidnih organa. I nije slučajno da unazad tri meseca mi imamo četiri transplantacije srca u Srbiji. I ministar je rekao na jednoj konferenciji za medije koja je bila posvećena donorstvu organa da je ovo za njega jedna od najvažnijih tema. Koliko je trajala ova operacija u subotu? Koliko je to zapravo komplikovana operacija? Komplikovano jeste iz mnogo aspekata, zato što je zahteva vrhunsko znanje, zato što je to timski rad, zato što morate da sinhronizujete 24 člana tima. To je toliko detalja da je teško u jednoj rečenici sve opisati. Transplantacija ima dva akta. Prvi akt je uzimanje organa, mi smo tu radili u Nišu. Pozdrav kolegama iz Kliničkog centra Niš, posebno doktoru Goranu Miloševiću. Jer se tu našao pacijent koji je bio u stanju moždane smrti, čija je porodica pristala da on bude donor. Tako je, tu se nalazio donor. Uradili smo eksplantaciju organa i transplantaciju uradili u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Sam akt transplantacije, hiruški segment je trajao između 3,5-4 sata. Da, jedna ozbiljna i zahtevna operacija. Kako izgleda taj proces? Rekli ste, organ je pronađen u Nišu. I kako onda izgleda? Vi pozivate pacijenta. Kako zapravo to funkcioniš? To sve mora da bude brzo. Da, mora da bude efikasno, brzo i učinkovito. Dakle, mi imamo spisak potencijalnih primaoca organa, kao i sve centri za transplantaciju u Srbiji i na svetu. Nađemo podudarnost krvna, to je inicijalna podudarnost krvna grupa donora i onoga ko prima srce i postoje drugi neki preduslovi da se napravi idealna podudarnost. Pozovemo potencijalne kandidate, oni dođu nekoliko sati, više sati pre planirane eksplantacije organa, uradimo im jedne temeljite laboratorijske pretrage, da vidimo da li ne postoji nešto što bi ih možda diskandidovalo za transplantaciju, organizujemo se za uzimanje organa i ono što je posebno što želim da napomenem,
koliko mi kao jedna mala zemlja koja se trudi da uhvati kontakt sa ostatkom sveta imamo nešto što veliki broj zemalja u okruženju nema. Imamo jedan sistem, jedan aparat koji omogućava da srce kuca od trenutka kada se eksplantira iz tela donora do trenutka kada se transplantira u organizam primoca. Dakle, taj aparat omogućava da srce u kutiji sve vreme kuca i na taj način se najbolje prezervira, najbolje se čuva. Dakle, to imamo, to znamo, nismo naučili slučajno, išli smo u Hanover, čitav tim u Nemačku, jedan fantastičan centar, da se treniramo za to i zaista transplantacija srca na Institutu Dedinje je rame uz rame sa drugim vrhunskim centrima, desetak vrhunskih centara na svetu. I stvarno vam svaka čast na tome, a koliko je važno da tu bude jedan tim i evo na nivou čitave zemlje zapravo dobro organizovan tim lekara u Nišu koji će razgovarati sa porodicom pacijenta koji je u moždanoj smrti, predložiti da pacijent bude donor, pa onda porodica pristane, pa onda oni uzimaju to srce, pa se onda to srce transportuje do Beograda. Pa onda vi, rekli ste, i postoji posebna kutija. Eto, imam već 5 minuta, ne možete sve da obuhvatite, da kažete sve što treba. A sve mora da bude jako brzo, jako efikasno, jako uigrano, dakle da sve funkcioniše gotovo završeno. Apsolutno. Taj proces ne dopušta nikakve greške, nikakve ispade, znate, jer je jedan fini minuciozni rad, jedna fina minuciozna organizacija. Moj učitelj, kod koga sam bio u Houstonu 2009. godine i 10. profesor Bud Fraser, i više navrata rekao na predavanjima, transplantacija srca pripada isključivo i samo visoko organizovanim društvima i sistemima. Ne može bilo gde da se radi. Baš zbog tog mnoštva detalja koje ste naveli, svaki član tima je važan. Kako vi reagujete kad kažu imamo organ? Ja prvo sednem da dođem sebi i onda krenem da organizujem. Zato što sam ja glavni koordinator na Dedinju i moja obaveza, dužnost, taj privilegija je da sve ostale članove tima obavestim, da uskladim, da sinhronizujem. Jedan podatak. Od trenutka za ovu poslednju transplantaciju koju smo radili 5. oktobra u subotu, u petak sam dobio informaciju od nacionalnog koordinatora, doktorke Aleksandar Plečeš-Đurić. Postoji organ u Nišu, da li ste zainteresovani, dobio sam inicijalne informacije o pacijentu donoru i ja sam rekao da. Od tog trenutka, u narednih 24 sata, gde je bila i transplantacija, ja sam imao 90 telefonskih razgovora. Ne računa WhatsApp poruke, ne računa Viber poruke. To je jedan užasan stres, užasan pritisak, ali mi to dobro radimo. Ne samo ja, nego svi članovi tima zaista dobro radi. Svako zna svoje mesto, svako je precizan, svako je posvećen i svi urade fenomenalno. I zato ispadne ovako kako je ispalo. A kako reaguju pacijenti kad kažete imamo novi organ za vas? Vi ste potencijalni primoci organa. Da. To je priča za sebe. Znate, oni dobijaju telefonski poziv, da? Treba imati jednu stvar u vidu. Transplantacija organa je jedina oblast u medicini gde sreća jednog zavisi od nesreće drugog. Dakle, osobe, čoveka. Toliko je to nabijeno emocijama da mi sa tim isto moramo da se nosimo. Možete da zamislite, pozovemo 3 potencijalna primaoca, dobije 1. Kako se osjećaju oni koji nisu dobili? Mislim, mi njima dajemo podršku, objašnjavamo i pre nego što dođu da postoji šansa da možda oni neće biti primaoci kad se urade sve imunološke ispitivanje, da li su podudarni, odnosno dobri primaoci za to, ali opet taj trenutak, to razočaranje i nasuprot tome, ta fantastična sreća onoga koji je osjećaj sreće i ekspresija zadovoljstva pacijenta koji je dobio srce sutradan posle odvajanja od mehaničke ventilacije, osmeh na celom licu. To nije, posebno je to medicina. To je potpuno posebno. Posebno i, kao što ste rekli, nabijeno emocijama i stvarno mislim da je trenutak da odamo posebnu zahvalnost porodici donora čije srce presađeno. Posebna zahvalnost je, znate, nije lako doneti takvu odluku. Ja savršeno razumem dileme, nedoumice, rezerve, ali opet, Srbi su human narod, znate, i nije to presedan da se ovako desi, dešava se često i dešavaće se još češće. Porodica je shvatila
porodica želi da pomogne i porodica učinila divno delo. I to je možda trenutak da u trenutku te velike tuge ipak dobijate neku satisfakciju da ta smrt nije uzaludna, odnosno da će nekome produžiti život. Da vas pitam, kako je pacijent? Pacijent je, evo, peti dan posle operacije, on je u intenzivnoj nezi, u posebnom prostoru gde se nalaze naši transplantirani bolesnici. Znači, petog dana je više van krevete nego što je u krevetu. Šeta u hodniku ispred sobe, sedi u sobi, gleda programe na laptopu. Dobro je, pa stvarno se dobro oporavlja. Očekujemo da će za jedno desetak dana biti spreman da ide kući. Doktore, mnogo vam hvala što ste došli ovome da govorimo u jutarnjem programu. Mislim da je važno da što više govorimo o značaju donorstva u Srbiji. Treba uspehe naglasiti i treba zaista reći da ne samo Dedinje, postoji više transplantacionih centara u Srbiji, da mi umemo da radimo dobar posao i da umemo da pomognemo. Pomozite vi nama, kažete sudbonosno da i onda ćemo zaista svi ostvariti vrhunske rezultate. Još jednom, svaka vam čast i mnogo vam hvala što ste ovog jutra izdvojili vreme za nas. Hvala na pozivu. Doktor Saša Borović, rukovodila Centra za slabosti srca, bio je naš gost, odnosno za srčanu slabost, izvinjavam se, Instituta Dedinje, bio je naš gost. Ostanite s nama, brzo se vraćamo.